Ona je isto velika. Ajde, šta to imaš? Hoću ovo. Ne? Ja, nee, nehmen Sie so mit und noch passen Sie noch. Šta si ti kupio? Pokaži. Kompas sa vodu. Warum? Der Herr Weber ist gerade. Der ist gerade hinter. Da müssen wir. Kad backman bude L, to znači da je super. Kad imaš ovo... Ovo je samo malo.
Öyle işte. Možda ja bi sve zdajte pričesti. Ne bi. Ja samo lagano stisnem, vidi, samo lagano i to je to. Da. Wow, what the? Sad je puštao. Probat ću ja. Mhm.
Šta je ovo, pizza? Vidjela sam. To su sjemenke trave, ali lijepe trave, a ne ruže. Ajde, trebaš imati po kavi. Dobro, ti se? Mogu ja staviti semenke? To se neće biti previše. Je to dosta? Staviti još.
radim, sorry.